Zdravo svima! Upoznajte naše učesnike! Ovo je uvek nasmejana Kate. Ovo je energični Quentin. A to je nagrada za pobedu u našem izazovu. Hajde da vidimo šta nas čeka u prvoj rundi. Trostruko ljuti rezanci. Ovo će biti baš zanimljivo. Dobro došli. Ja volim ljuto, ali to je previše. I porcija je ogromna. A šta je kod Kate? Evo moje porcije. Plašim se. Hajde, vreme je krenulo. Joj, dobro, ne smem da gubim vreme. Ako želim da pobedim, moram da pojedem celu porciju. Aha, tako je, hajde. Da, sad je sve u redu. Nešto mi ne ide. Okej, ima dosta vremena. Uživat ću u svakom rezancu. Ukusno. Jao, Kate je baš brza. Hajde, ja to mogu. Ej, a zašto ti samo sediš? Jedi rezance. Sve je to zbog štapića. Izgleda da lakše bez njih. Probat ću da idem rukama. Da, ovako je mnogo brže. Deco, vreme prolazi. Izgleda da Kate zaobilazi Quentina. Moram da navijam za nju. Hajde, Kate! Treba nešto jače. Da, tako je, Kate! Hajde! Izgleda da je sve bilo uzalud. Okej. A Quentin se dobro snalazi. Bolje da podržim njega. Hajde! Semen, pa vi ste dvolični. Što si rekao? Ups, ne obraćaj pažnju. Vreme je isteklo. Quentine, ti si pobedio ovoj rundi. U sljedećoj rundi učesnike čeka doručak sa pakuljicama i mlekom. Napred! Ovo je baš ukusno i hrskavo. Može da se jede pravo iz kutije. Oj, kako odvratno. Svi znaju da se pahuljice jedu sa mlekom, a zato ću sipati sve u duboku činiju, a zatim preliti mlekom. Da. A sada mogu da počnem. Ova kašika je premala, a ova je taman. Da, kutlačom će biti brže. Točno, pa ja imam mleko. Sipat ću ga pravo u usta. Jao, malo sam preterao. Sada treba pojesti pakuljice, a sada opet mleko. Kako odvratno. Jao, vreme, moram da se ubrzam. Hajde. Moram da pobedim. Još malo. Kate, odličan posao, svaka čast. Baš sam se umorio. Ja moram da požurim. Treba da uradim kao Kate i sipam mleko u pakuljice. Da. Ostalo još samo da sve ovo sručim u usta. Odlično. Da, hajde. Da, ja sam šampion. To izgleda sumnjivo. Moram da proverim. Okej, čestitam. A sada da vidimo kako je prošao Quentin. A šta je ovo? Ovo nije pojedeno. Pobeda nije tvoja, Kate. Čestitam. Sljedeće jelo su burgeri. Hajde, možete da krenete. Da, ja volim burgere. Ješću polako. Što? Quentin tako brzo jede svoju porciju? Ja nikad neću pobediti. Ali imam ideju. Ako sve stavim u blender i
nameljem u koktel. To će biti mnogo brže. Uključujem na najveću brzinu. Da, odlično. A sad ću probati. To uopšte nije ukusno. Da, ali nemam izbora ako želim da pobedim. Moram izdržati. Nastavit ću. Šta? Ja moram da idem brže. Koliko je još ostalo? 10 ili 8? Ostalo je još malo. Hajde. Mogu da probam i da jedem i da pijem. Da. Još jedan. Nešto mi nije dobro. Jo, Quentine, jesi li u redu? 20 sekundi. Hajde, još malo. Hajde, Kate, ostalo još malo, verujem u tebe. Da, sad ću. Eto, ostalo još samo sve to da popijem. Hajde, kako je ovo ružno. Daj, Kate, još malo i pobedila si. Ne mogu da verujem. Pobedila je Kate. Čestitam. Daj mi bananu, pusti je brzo moje. Da, moje. Hvala što si sačuvala moju bananu. Vreme da pojedem. Ćao, slušaj, vidiš šta imam? Eto ti. Fuj, prestani, ne vidim ništa. Nešto mi je pocrnelo očima. To uopšte nije bilo teško. O ne, treba mi pomoć. Dakle, šta se ovdje dešava kod nas? Odlična banana. Hajde, ustajte svi i idite da radite. Odmah. Ovo je vaš prvi zadatak. Spremite nudle. Vreme je krenulo. Neka bitka počne. Devojke počinje prve. Odlično, spremne smo. Imamo paradajz ovdje. Pogledajte kako je lep i sočan. Da. Čekajte, šta je to? Pazi, to je pacov. Hej, šta se desilo kod vas? Gledajte kakva lepota. Kako sladak pacov. Baš mi se sviđa. Ne boj se, uzet ću te kod sebe, a vi se ne umetajte. Dobro, nadam se da nije bio zarazan. Okej, treba iseći paradajz. Prvo ću ga iseći na kolutove, a zatim na kocke. Kada sve završim, stavit ću to u tiganj da se prži. Dodat ću još zelenila i to je to. Odlično. Sad nam trebaju špagete. Lako. Vaše špagete su sad naše. A vi me nećete stići. Uhvatit ću ja vas. Nema veze. Mirno, imam ideju. Sad ćemo im pokazati šta je klizav pod. To je to. Odlično, svaka nam čast. A niste trebali da nas dirate? Pa kako to, Quentin? Kako si mogao? Moramo smisliti kako zaobići devojke. Imam ideju. Treba će mi tegla sa jako ljutim nudlama. Eto, gledaj. Točno, odlična ideja. Sad ću sve pripremiti. Pržit ću na ulju. Dakle, treba ga sipati što više. Valjda se sve ugrelo. Sada veoma pažljivo ubacujemo nudle u vruće ulje. Kako vruće? Prska po rukama. Momci, kako ste? Šta je, uplašili ste ulja? Gledajte, to uopšte nije strašno. Daj mi to. Kako je uradio to? Moja ruka. Koji si baksus? Jel ti smešno? Probaj. Dobro, sad ću da probam. Ne izgleda loše. Sad ću još pokvasiti. Kako odvratno. Hajde da nastavimo sa našim jelom. Paradajz je spreman. Sad ću staviti špagete u tiganj, a preko ću sipati pavlaku. Tako je. Zatim to treba dobro promešati. Kakav miris. Još će nam trebati višla, a za ukras sad ću je iseći i napraviti srce ovako. A u ovo srce ću staviti špagete. Divno. Što? Zar je to jelo? Jako smešno. Sad ćemo vam pokazati kako izgleda prava pasta. Ostalo je samo dodati tajni sos. Super!
O, stižemo baš na vreme. Pa, jesu svi spremni za degustaciju? Devojke, vi ste prve. Sad ću probati vaše jelo. Izgleda dobro, a kakav je ukus? To je zaista jako ukusno. Svaka čast, devojke. Idemo dalje. Hajde da vidimo šta je kod dečaka. O, neobično. Iznenađen sam. Probat ću. O! To je jako ljuto. Sad će biti požar. Kakve su to šale. Vaše jelo je najgore. Dakle, tim devojka je pobedio. Dakle, novi zadatak pizza. Vreme je krenulo. O, šta se ovdje dešava? Hrana leti? Kakve su to šale? Nemojte se igrati sa hranom. Ja je treba mutiti. Hvala na savjetu. Ej, Deni, hajde da umutimo jaja. Da. Može i tako. U blenderu će se sve samljeti. A sada hajde još da stavimo. Da, i da dodamo mlijeko. A preko ćemo sipati brašno. Zatim to sve treba umutiti zajedno. Ovo nismo planirali. Sad je sve na stolu. Ajoj. Ha, momci, vi ste luzeri. Kao i uvek. O, kokice, obožavam ih. Posluži se, Jess. Ej, šta radite ovdje? Jeste normalni? Uzmite mop i odmah počistite to sve. Devojke, jeste pojeli moje kokice? Krenite da radite. Dobro, krećemo. Ej, Jess, što je to? Šta radiš tamo? A, to je genijalno! Sad ćemo raditi isto sa našim voćem. Pa, hajde da probamo. Uzet ćemo voće. Sad ću žonglirati sa njim. Super! Da, ovaj mač će odgovarati. Idemo! Wow! Odlično mi ide! Ispalo je prelepo! Hej, Quentin! Skloni svoje usta od naše pite! Sad ću te naučiti pameti! Gotov si! Pazi se! Eto ti! Bravo, Betty! Dobro si ga oterala! Tako mu i treba! Baci kocku! Quentin, šta je s tobom? Vidiš šta nam je ispalo? Šta je to? Kako odvratno! To ne valja! Vidi, sad ću sve da sredim. To će biti brzo. Gotovo. Sad će sve biti, sačekaj. O, da li osjećaš taj miris? Super! O, i vreme se bliži kraju. I mi smo već završili. Eto, može se probati. Wow, izgleda jako dobro. I miris je super. A kakav je ukus? O, to nije loše. Čekajte, šta je to? O, neverovatno. To je super pizza. Treba je odmah probati. Neverovatno. Pizza u 3 sloja. Da, to je divno. Ne mogu da verujem, baš sam zadovoljan. Momci, najbolji ste. Dakle, pobedili su dečaci. Čestitam. A sada spremamo piće. Vreme je krenulo. Timovi, počnite, verujem u vas. Hajde. Pa, hajde da pokažemo kako se to radi. Hajde da počnemo. Izazov je prihvaćen. Sad ćemo spremiti mlečni koktel od ovog divnog sladoleda. O, dobro, hvataj! O, kako si spretna, svaka čast. Šta to radiš? Jako ukusan sladoled. O ne, zaledio mi se mozak. Jess, izgleda da si se smrzla. Ugreću te. Hajde, dođi sebi.
Betty? Mnogo mi je bolje. Odlično, onda sipaj mlijeko u šejker. Da, sad ću. To će biti jako ukusno. Odlično, sada treba sve umutiti. A šta će ti prazno pakovanje? Ne znam. Bacit ću ga. O, što je to? To je pakovanje od mlijeka. Da vidimo što je unutra. Skoro prazno. Ostalo je samo nekoliko kapljica. Dobro. Danny, gledaj! Tamo je krava! Da, hajde da uzmemo sveže mlijeko! Ej, stani, kravo! Zaustavi se! Gdje je nestala? Evo je! Bežimo! I juri nas! Hajde! Bilo je zabavno. I mlijeko smo natočili. Sad ga treba umutiti. Odlično. Daj sljedeće sastojke. Čokoladne kuglice. Stavit ću ih u mlijeko i čokoladu i čokoladni sirup. Super, trebalo bi da ispadne jako ukusno. Dok niko ne vidi, mogu probati. O ne, Quentin! Šta se desilo? Drži se, spasit ću te! Danny, hvala ti, spasio si mi život. Okej, sad ću sipati koktel u čašu. Eto, sve spremno. Imamo ogromnu čašu koktela. Dodat ćemo još šlag, da. Sad ćemo ukrasiti naš koktel. Aha, da, dodat ćemo što više. I treba nam slamka, to je to. Ništa posebno. Naš koktel je bolji. Betty, vidiš što imamo? To će odlično ukrasiti naš koktel. I ne zaboravi na slamku. Eto, završili smo. Deco, nemate više vremena. Hajde da saznamo ko je spremio najbolji koktel. Dakle, probat ću prvo ovaj. To je ukusno, bravo momci. Svaka čast. Cool. Da vidimo šta je kod devojka. Kakva lepota. Izgleda jako dobro. I ukus mi se dopao. Devojke, svaka čast. Dakle, pobedila su oba tima. I svaki tim dobija bananu. Čestitam, deco. Šta razmišljaš? Idemo? Lako je to pričati kada možeš da jedeš brzo, a ne kao puš. A ja sam dobila srednju brzinu. I to isto nije loše. Wow, sladoled! Uzet ću svoju omiljenu srednju kašiku. Super, jesti sladoled u srednjem tempu je najbolje. Ukusno i nije hladno. Šteta što se tako brzo završio. Dakle, sada je moj red. Pa zašto stavljaš kašiku tako duboko? Zato što želim da napravim ogroman sladoled. Tako je zgodnije jesti ga. Mislim da nešto nije u redu sa tobom, Suzy. Ma ništa ozbiljno, samo sam se malo smrzla. Jadnica. Dobro je da to mi se ne može desiti. Dok ću jesti polako sladoled, on će se zagrejiti i rastopiti. Vidim da je se već pretvorio u milkshake. Moram to da probam. Jess, baš si lukava. Ali gdje je nestao sladoled? Ja nemam pojma, nisam ništa vidjela. Cela tegla sa nutelom, cool. Ako niste protiv, ja ću da počnem.
Treba će mi toster. Sa njim ću da napravim nešto veoma ukusno. Kakav lep hleb. Taman za Nutellu. Namazat ću malo više krema. Eto, sada mogu da probam. Kao što sam i mislila, to je savršena kombinacija. Hoću i ja da probam, daj mi toster. Eto hleba. Tako je ukusan. Može se jesti čak i bez Nutelle. Sad ćemo dodati malo krema. Mislim da će se u stomaku sve samo promešati. Joj, Suzy, pogledaj kako je se Jess umazala. Pa šta, bitno je da sam uživala. Emma, drži toster. Ne treba žuriti dok spremaš deserte. Prvo polako probajte krem. Kako se lepo vuče. Još ima i neverovatan čokoladni miris. U stvari to nije čokoladni miris. O ne, toster gori. Sada ovaj hleb liči na ugalj. Moramo hitno da ugasimo vatru. Hvala, Suzy, ali to je definitivno bilo suvišno.